Ali najjače kad mi kažu, pa da, poverili smo i tajnu fazu, čuli su te milioni. Boli me dupe, ako su čuli milioni, ne moraju ukućeni da čuju. Da. Pritom ima mnogo načina da se kaže da se ne čuje. Uopšte. Da. Ja i ona tri nedelje pričali, niko ništa nije čuo. Da, brate. Ono, kad smo se muvali, ovako smo... Čitali susa. Pričali, mučili se. Niko nikad ništa nije čuo što smo pričali. A pričali smo sve i svašta. Na jedino ono damo ono kad se spustili. Dobro, da. Pa da, to smo pričali. A ovo smo u stvari... Pukavno smo prostudirali čitaj susa. To me je najedno slobog, kad puste snimak. Kad se vadi ono. Ja se... Kad kaže, boli me dupe za ono napolje. Jebote, a ja... Sam sebi ne verujem šta pričam. A ti si, znaš što je rekao da je Luna Anđeo? Ona je Anđeo, dobra devojka. A zašto si ljubomoraš što igrao s Janjošem? Pa ljubomoraš se zato što sam tada joj kažem kao u fazonu da mi sveta što sam ja njen drug, što ona igra s nekim drugom, da je ta neko drugi ne bude bolji drug od mene. Kuku, a ja vam... I kažem, to je jako transfer blava ljubavlja, šta sam ja sad rekao upravo, da sam ja realan, bre. Da. Ti si rekao u intervju? Ma ne, ono kad sam se branio na početku za stolom kad me podigru novinar i to. Pa izmišljao kao da me... Ja bih zapala, ne znam šta bih smislila u tom trenutku, majke mi. Ja sećam se šta si meni rekao, pa jebe, ti živi. Ko bi smislio, kad mani pitaju za ono napolje, tebali rekao, pa da, za one novinski naslove i to. I u trenutku ono kao, jebate. Ali Sanja će da vara narod ko luda kad izađe ona deo veko, pa dobro, ozbiljno, on me prevaram tu dušu i bajo. Da vara narod, napolje. Pa misli da varaš narod, da lažeš, jebate. Što da lažem? Rudar ozbiljno želi da bude poznat. Ko? Rudar. Da. Ozbiljno želi da bude poznat. Šta me pitao kad biti...